Sad samo za Relj imam par pitanja koje mi je postavila Nikolija. Za tebe. Imaš 5 pitanja. Jedno smeš da preskočiš. Samo jedno. Dobro, ajde, nešto ti ne verujem, ali ajde. Ajde. Prvo pitanje. Dragi, da li bi priznao meni i gledalcima šta sve koristiš od supstanci kako bi napucao svoje telo? Ništa. Baš ništa, ništa. Baš ništa, ništa. Čak ni protein. Dobro, drugo pitanje. Da li si se seksualno uzbudio u scenama koje si snimao sa Kamkom Točinovski u seriji? Daj ti meni dokaz da je to Nikolija poslala. Pa vidjet ćeš sve. Ajde. Ja ću da odgovorim, ali treba mi dokaz. Ja ću dati dokaz, da. Ajde. Kako, da li sam se... uzbudio u seksualnim scenama koje si snimao? Evo, ovi opet u seksualnim... Pa, ništa te pitao nego Nikolija. Da, Nikolija. Ovaj... Mislim, ona je meni pustila na poruku, pa ja čitao. Kao i svako drugo, uzbudio sam se podjednako kao i u svakoj drugoj sceni. Kad si posljednji put flertovao i sa kim? Isto Nikola je pitao. Ovo je petnjenik pitanje. Aha, petnjenik. Pa ne jasno. Nisam. Posljednji put kad si me ogovarao kod ortaka, na što si se žalio? Moj ovdje... No dobro, što je životna pitanja? Što najjače, ja bih ti odgovorio na ova pitanja koja mi deluje da nisu njena, ali ne znam na što sam se žalio. Nisam se žalio, jedan ne žalim se ja na nju, pre bi ona mogla se žaliti. Dobro, i dve stvari koje te najviše nerviraju kod moje majke? Preskoči. To preskoči. Još jedno da preskočiš, nije da preskočiš. Ne, baš neću da preskočim. Zato što bi mi voljeli da ja ovo preskočim. I sad bi volio da smislim bar jednu stvar da ne bude evo ga ovaj ništa ga ne nervira. Pa dobro, ovo je regularno životno pitanje. Jeste, pa možda... Možda ima... Ne znam, ima sličan nego ko ja, eto tako. Sličan nego kao ti? A. Uf, lepo odgovor. Nisi to očekio. Nisam odgovor. I sad mi daj dokaz da je ovo Nikolija poslala i ja ti dam šta hoćeš. Pa evo, evo sad ne znam, ćeš da... Izvrsala ti se poruke, a? Izvrsala mi se poruke, bože! Ovaj telefon baš nešto baguje, moram ga zamenim, ovaj nešto baš nije u redu.